Hajde, direktore. Hajde, Bajra, dolazi, tebe čekaju, Bajra. Tebe je Lumu. Evo, hajde, direktore. Hoćemo ovako ušeti, stati. Hoćemo prema ovom gori, jel da bolje? Bolja. E ovako, želio bi ovaj... Želio bih da vas pozdravim sviju koji ste prisutni danas. Ovaj, znači, mi krećemo onako kako smo rekli, a ovi što kasne, malo on će stići na, ovaj, malo kasnije. Rekli smo, ićemo tri borbe. Pa dobro, nema veze, gledaj, pustit ćemo sad ovo, ovaj. Mene je bitno da su stigli ovi bikovi u razbadanje, što vidim. Znači, ićemo sa tri borbe koje ćemo sad naći ovdje i onda ćemo... prvi krug razbadanja i onda ćemo odrediti pauzu koliko je. Znači, što se tiče svega, znači, znate svakako šta dogovorio. Koji se bik ne uhvati, nas je dobija troškove prevoza, onaj tamo drugi dobija pola od ovoga. Znači, to je pravilo tako, znate, za svi. Znači, bit ćete ispoštovani, bez obzira, nemojte izgledati koliko ljudi ima, jel došlo, ne došlo. Vi znate svoje dogovore sa mnom, ovaj, nebitno. Imam ja tebe, ti izdonio pare, da. Ima i Bajre ako zapali, ali ja mislim da nije zapali. Ne mere ti falt, imaš vamo i ovo gospodina mladu, ne mere ti falt, ne skiraj se. Evo, ako bi ja želio da vidim ko je, znači... Ako je zapušteni čovjek. Za tri borbe ove da vidimo. Muje, znači, nije tu. Ćatić, jesu li nije ovaj? Samire, ti je raspoložen u prvom krugu. A nije Benito stigao, samo ovo. Jesam, odmah, evo, ako... odmah, nemoj preskakat, odmah. Upravo. Tako je, tako. Tako je, tako. Nije Benito još stigao. Stiće Benito dok poče. Odmah gleda u prvom krugu, nemoj skidati. Odmah. On je prvi je riješi se da mu vidi. Je li načelnik stigao? Jes, evo nas. Evo mi smo. Ide on izbog mene. Ne sreća. Meni Medovica mrša. A nije džangu stigao? Mora Bajri. Ali mi je Sančan, brate, šta će ja? Neću, nemoj neći. Redom Sančan. Idem ovako, Rezak, Balaj. Rezak, Balaj, prva. Treba narod izbrati. Odmah. Medonja od ovoga. Evo je prvo. Odmah prvo. Evo kad iriće, prvo. Ovo je prvo u zadnjom. Kod Medonje na vreme treba žest. Nema. Tako je. Dobar. Nema, nema, treba ići napun, treba ustaviti. Nemam ni Sančan. Ovdje je Sančan. Samir Džapić prva. Jasno, prva. Došao Benito. Došao Benito. Došao Benito. Jel Benito s njim bude? Ja postigam Benito odmah. Djal, kako su Bosna ko nema protiv? Ja, nove što ovo što nije došao, što ne brinu. Jedino to, ja moram. Sigurna pobjeda. Ne može ova ide, Rezak. I Medonja od Kadirića. Prvi. Broj 1. Broj 2. Evo načelnik. Je li načelnik stigao? Jesu. Načelnik i Deno. Druga. Broj 2. I treća, Turbo. I bez. Osti, kupa. Jel tako? Znači, jop me mena ne imam. Amre, ti zadnji. Jop me mena ne imam. Ja sam u 3 i 10 ustoju. E, pa se vas ne znamo. Ovo je broj 1. Broj 2. Opet ćete vi bost tamo. Ovako je zbogadaju koje treće. I broj 3. Vraćamo. Vi ste vi, ne veste, ali mi svi što je znamo.